Hoću da kažem da smo večeras igrali u jednom lepom ambijentu i žao mi je što nije bilo publike da prisustvuje ovoj fudbalskoj predstavi. Kao što uvek govorim, fudbal za publike nije isti. Gostovali smo jednoj ekipi, jednom klubu koji zaslužuje sve pohvale i kao klub organizaciono i ekipa i moj kolega i u svemu, rekao bih, onako pozitivan primjer u našem fudbalu i iskreno im želim sve najbolje. Mogu da kažem uz dužno poštovanje protivnika da sam apsolutno nezadovoljan rezultatom na osnovu dešavanja koji su bili na terenu. Sem prvih 20-25 minuta kad smo mi imali neku dominaciju, ali Metalac je isto igrao kvalitetno, negdje od 25 minuta prvog poluvremena, mislim, bilo je očigledno da smo dominirali i da smo posebno drugom poluvremenu smo bukvalno igrali na jedan gol. Za vreme utakmice smo stvorili 4 velike prilike, nismo uspeli da ih realizujemo i u tome treba da tražimo glavni uzrok što nismo osvojili 3 boda i ne mogu da budem zadovoljan, na, kažem, zbog onog što smo prikazali i što nismo realizovali te 4 šanse. Mogu istovremeno da pohvalim suđenje za 90 minuta koje je bilo odlično bez greške i onda katastrofalna odluka da se produži utakmica samo 3 minuta uz ovoliko izmena i prekida, jer je bilo očigledno da je bilo puno prekida i mislim da ono što se uradilo 90 minuta da nije smelo da su propasti sa produženjem samo 3 minuta i to je ono što mi je smetalo. Ponavljam još jednom, za 90 minuta jedno besprekorno suđenje. Želim kolegi još jednom u fudbalskom klubu Metalac svako dobro. Mojim igračima zaista moram da odam jedno veliko priznanje na terenu koji nije bio u najboljem stanju i to nije opravdanje. Su uložili mnogo truda, mnogo energije. Mislim da smo prikazali jednu onako organizovanu igru, napadački opredeljenu i sad je vrlo važno da se dobro odmorimo i u ovoj pauzi da se pripremimo u sledeći izazov. Dobro večer svima. Želim sve da vas pozdravim, da se zahvalim kolegi na lepim rečima koje je rekao za naš klub i za našu ekipu i da isto tako uzvratim na komplimente, da kažem da smo igrali protiv sigurno jedne od najboljih ekipa u našoj zemlji, sa protiv kluba koji možda i kako je ovo primer za ovaj neki, da kažem, nivo, tako je čukarički primer kluba koji svake godine napada Evropu, ima fenomenalne igrače, mlade, ove sezone čini mi se da je više jure neki rezultat i izlazak u Evropu, da kažem, jer po timu koji je izveo kolega, videli smo da je bila iskusna ekipa, jako dobri igrači, kvalitetni, nezborni i kad se odigra kući sa Čukaričkim 1-1, 0-0, izvinjam se, nerešeno, moglo bi da se kaže da sam zadovoljan, iako smo mi, naše opredeljenje je bilo napadačko. Naravno da je nekada teško, mi smo prvih 30 minuta sprovodili ono što smo želeli da sprovodimo, uspevali da dođemo, da uđemo na taj njihov visoki pritisak, da odgovorimo i da dođemo u te zone koje smo želeli. Jednostavno, verovatno malo i emotivno pražnjenje posle te pobede sa TSC-om i videlo se da je ekipa umorna. Posle 30. minuta smo pali najviše fizički, nismo mogli više da budemo visoko u pritisku. Lako je ekipa Čukaričkog uspevala da nas spušta u tu, da kažem, srednju i nižu zonu i jednostavno utakmica je otišla u tom smeru. Pokušali smo sa nekim izmenama i na poluvremenu i tokom utakmice smo prešli na malo drugačiji način branjenja. Želili smo sve vreme iz poslednjih 15 minuta da izađemo višlje, uvodili smo ofanzivnije igrače, iako je bilo 0-0 i pokušavali da se mi nametnemo do kraja utakmice. Naravno, kad se igra protiv ovako kvalitetne ekipe, to nije uvek jednostavno i nekada je veoma teško. Hvalilo nam je te svežine, tako da sa jedne strane sam zadovoljan jer su momci pokazali jako dobar karakter i ovo nije naše opredeljenje. Ja nikad u životu iskreno nisam ni odigrao ovakvu utakmicu da budem u podređenom položaju moja ekipa drugo poluvreme ili 30 minuta i jako sam zadovoljan i srećan što smo uspeli, kada već nismo mogli da dođemo do 3 boda, da uzmemo barem taj jedan koji će nam sigurno puno značiti u konačnom plasmanu. Još jednom da čestitam ekipi Čukaričkog na rezultatima do sada i da im poželim sve najlepše u nastavku prvenstva.